Sad ćemo da vidimo da li će ovaj da da znake života. Idu, šta? Pa di si sad spojio ovo lepte? Ne, nisam da mi osigurao. Eto, haos. Nema stajanja što se tiče ovih dvorišnih radova. Evo, konačno je došao red i na sijalicu da se pere. Malo je izgledalo nam danas toplije, međutim evo čim je zašlo sunce odmah je napolju hladno. Uglavnom plan je da operemo ovu sijalicu i vidjet ćemo da li ćemo nešto uspjeti od traktora. Moja ideja je bila da se ipak pere sijalica u perionici, međutim Mika je u pravu. Dosta tu još ima blata i zemlje i tamo bismo napravili problema. Inače ova naša perionica je dosta su sve uski prilazi, tako da nemam pojma, pitanje da li bi tamo mogli ući da nešto ne očešemo, ne udarimo. Traktor možda prođe, ali neka oruđe zakačena za njega ne. Uglavnom sijalica je radila zadnji dan malte ne po blatu i to i nije tako strašno. Ja ne znam da li Mika, jesi ti nju malo pravo s nečim bio? Malo sam ja nju očistio od zemlje kad se osušilo blato. Mislim kakva je to blatuština bila, nije to tako strašno. Uglavnom opraćemo je i najverovatnije da će da ide na prodaju, pošto moram da rešavam sada onu sijalicu što sam dogovorio sa agromarketom, znači tu nisam ništa platio, pa moram nekako doći do nekih para, ne bi li tu sijalicu rešio polako da isplatim Horš onaj ekspres. A ova nam onda u suštini nije toliko neophodna, tako da bismo nju verovatno prodali. Vidjet ćemo sad kad se opere, pregledamo je, pa za dalje ćete moći da pratite na kanalu i na mom Facebook ovom nalogu, tako da vidjet ćete šta se dešava s njom, pa ako isto bude neko zainteresovan, pošto će 99,9% biti na prodaju, možete se javiti. Evo, počinje i vetar da duva, je sad šta, kod ovog pranja, kod kuće, tu znate da uvijek bude, evo, mora da se razlače crijeva, kablovi, struja. U suštini nemamo neke uslove gdje bismo mogli stalno da držimo namešteno ovaj puromat i kablove i struju, gdje bismo to mogli samo da stanemo pored da peremo. Verovatno ćemo, ako budemo s vremenom rešavali ovo dvorište pored, napraviti neku malu onako ploču 4x4 izbetonirati ili tako nešto 5x5, gdje bismo mogli da, znači, stalno držimo priključen puromat i možda bismo mogli, ako se pojavi mogućnost u budućnosti, uzeti neki koji može i da greje sa toplom vodom, da bismo malo ubrzali to pranje mehanizacije. Kažem vam, ja nisam baš neki obožavatelj generalno pranje mehanizacije, ne volim to, mislim da su tu više štete, ima ne koristi, ali ovo što definitivno mora da se opere, znači što pravi probleme, to mora. A ovo što neki ljudi lickaju i preteruju u pranju i to samo rđaju mašine, to po meni je totalan promašaj i budalaština. Uglavnom što se tiče sijalice, opremu svu imamo, znači ima i ovaj što ide kontrola setve i taj, kako da kažem, kompjuter što ide uz nju, znači za promjenu ovih, pomozi mi reći, markire smo skinuli, naravno njih imamo, znači sijalica je kompletna. I kada je sad operemo, vidjet ćemo da li ćemo vraćati te markire, stavit ćemo je, kažem vam, mi ću je staviti u oglase, pa vidjet ćemo kako će to ići, ako bude trebalo vratit ćemo sve komplet, ali u suštini nema potrebe, ko bude uzeo je može da posle montira, da li njemu odgovara ili ne, ako ima navigaciju, nema potrebe za markirima, bez veze, samo otežava sijalicu, ali o tom potom. Uglavnom, evo sad Mika, vidite, ovo sklapamo što se tiče vode i, jel ćeš da uključujem ti vodu? Da si struju dovuku. Sad ću da uključim utičnicu kabel i puštam vodu i to je to. Nadam se da će nam sad ovo svako proleće, kad prvi put koristimo ovaj perač, uvijek bude neki problema. Sad ćemo da vidimo da li će sve biti u redu. Pošto ti da obuješ čizme, obuj ti čizme moje. Nemoj da kvasiš noge. Evo vidite sad, to svi ovi kablovi mora se razvuku po dvorištu. Nemamo uslove, rekao sam, za stalno gdje bi stajao puromat, a to je dobra stvar ko to ima. Čekaj, ja ovo uključio, dobro je, vidi ovdje da je dobro uključio. Ne znam. Jesi.
10 kila. A idem da vadim zub, pičmat kaže ovi nema zubara, ne treba nama zubar. Pa mamo me jebe, kako smo mi selo, šta je s nama pičku? Pa ne znam, eto vidiš. Radić ima zubara, hoće, kaže idi u sad se vadim. Jesi uključio tamo u zid, Miko? Jesam. Čekaj, to je prošli put tako bilo nešto. Evo, ko što sam i rekao, odmah problem. Neće da krene ovaj puromat da radi. Sad ćemo da imamo, Mika je ovdje skinuo ovaj poklopac. Sad ću desi glinaviću da provjerimo da li ima struje. Da vidimo da li je problem možda do creva ili do produžnog kabla, pa do creva, bože, do produžnog kabla ili do ovog njegovog kabla. Ili utičnice neke, a ako je to u redu, onda moramo vidjeti dalje šta je problem. Uglavnom, za sad ne ide nam pranje. Jel ima struje? Ovdje nema. Nema. Odakle dolazi struja? Ja, trebalo bi ovdje ili ne. To ti treba, možda je kabel taj ne valja. Odavde dolazi struje. Ovo bi trebalo da je ulaz. I sad ova brownska bi trebalo da je po pravilu neka faza. Ne mora ni da bude uključeno, ono mora da ima. Bez prekidača da ima. Da. Da, i ovo je uzemljivo. Čekaj da ja drndam tamo onaj utikač. Ajde, to ono sumnjivo nešto ušlo. Da. Sad sumnjamo u produžni kabel, sad na drugi moramo da probamo da uključimo ovdje u kuću bliže, pa ćemo da imamo uključeno. Rekao sam ja, svaki godine prvo pranje bude haos neki sa puromatom. Uključilo bi se? Da. Se uključilo? Samo pustilo leto malo, ne možemo malo. Pustilo leto malo i to je to. Ništa od popravki ne možemo da riješimo šta je problem. Mi kad sada vrati ove šafiće i ovu oplatu, doktor Sava nam je doneo njegovu ovu Parkside, pa ćemo probati to da operemo. Valjda će nekako ići. Ako neko zna neki servis za remont ovih, nek napiše u komentaru pa... Ali neki tu nama bliže, ne sad neki u Nišu, nek tu u okolini. Da možemo da odnesemo, da se to izremontuje, da vidimo šta mu... Sad idu gasvod, molim. Onaj, kerš, kako... Sad ćemo imali ovaj Savin aparat. Kod nas je sve ovdje ovaj radi. Ovaj neke čudne zvuke ispušta. Ali prekrupljiva. Ovaj se zaglavila malo bizna. Mika je to našao izvanrednu metodu, evo vidite, lupanje. Možda on tako radi. Ceo haos s puromatom. To je možda bilo i zaledilo preko zvina. Mika napreduje, ali nekako mi čini da ovaj aparat malo slabiji, a Mika? Jeste, dosta slabije. Ali dobro je da pere, da nije doktor nam donao ovo, mogli bi njakati. Opratite polako. Uglavnom, evo za sad polako sejalica počinje da dobija neki lepši izgled. Sad ide svaka baterija posebno i to ide dosta sporo.
koliko god da nije izgledalo strašno prljava celica, ipak vidite i po ovom blaku ovdje da ipak ima tu svega. Vidite tu još dosta posla. A kamoli ovo finiširanje. Posle 15-20 minuta od zadnjeg uključenja Mika privodi kraju, ovo finišira. Opro je dosta dobro i prskalicu ćemo oterati u šupu. Kažem još jednom, znači ko je zainteresovan, prskalica je na prskalica. Sejalicu ćemo oterati u šupu. Ko je zainteresovan, sejalica je za prodaju. Znači jesmo 3 ili 4 sezone sejali? 2020, ja mislim i prva. Kad su bili protesti? 22. 21. je stigla ujesen i tad je malo sejali. 21. Pa ja sam 20. počeo da radim kod tebe, a godin dana pre toga si ti bio. Znači ima 4 godine onda. Pa, mislim da ove godine je posejala samo 30 jutara. Da, 20 hektara. Uglavnom, eto kažem, Mika, ja sad nisam više bio siguran, 4 sezone sejala. Uglavnom, vidjeli ste u mojim videima kada je bila na probu, to ćemo vidjeti pa ćemo onda tačno ću objaviti u ovom videu. Jela, kako je ovo nama ulje? Šta je ovo? To ne može se opere, jel? A nemam više one kemije, a to je kad smo rušili kod Kobanju, ona bila parkirana u šupi kad je pukla ona prerađenog ulja. Kad je palo i kad je pukla ona kanta. Vidjeti, možda imam još malo ove kemije. Uglavnom sad je to dobro. Mislim da je to sasvim korektno. Oprano, nije to sad kao nova kad je bila. Evo ima sad na primjer ovo. Nije idealno, ali možda prođe. Možemo je tako sad konačno parkirati za ovo zimsko parkiranje do, nadam se, prodaje. Evo, ovo je sad finalno pranje, znači malo se sad prosušila. Mika je definitivno završio s pranjem. I sad ćemo je parkirati u šupu. Uglavnom, kao što sam već rekao, znači na prodaju je. On stalno pazi na liniju strina. Nekako je ovaj dan priveden kraju. Evo vidjeli ste sve šta se dešavalo. Znači umalo Miku nije ubila struja. Puromat nije hteo da radi. Jedva je oprao ovu sejalicu. Nekako smo, znači, do mraka jedva završili. Evo, uvatio nas je i mrak. Ali to je to za ovaj video. Znači, izdangubili smo nekoliko sati bez veze na najjednostavniju moguću operaciju. Uglavnom, hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare. Delite moje video snimke. Naravno, ako ste zainteresovani za kupovinu sejalice, javite se. Isto ako imate ako znate neki servis za ove aparate za pranje, to jest ove puromate, isto javite u komentarima. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!